Ma, nema ništa. Ili onu rakiju s kojom sve dezinficiraš. Dobro, da, ajde, pusti me na miru. Molim? Nisam ti ja kriva što si ti nespretna. Pokušavam ti pomoći, ti si još i nezahvalna. Oprostite. Evo, ne znam šta mi je danas. Zapravo znam, samo znam da želim raditi u miru svoj posao. Pa radi ga! Ne moraš se na meni stresat. I radit ću ga. I vi isto lijepo u miru radite svoj posao. Mene se tu ništa ne tiče. Vaš život, vaša stvar. Senija, o čemu ti zapravo pričaš? Imaš mi nešto za reći možda? Zvoli mi reći odmah, Ksenija!